uočili, to je ova bila vidljiva već, ona je u gradu vidljiva, ubistva, droga i sve. I stavimo na mere, znači, da se ne lažemo, nazvali smo je kao Surčinsko, kasnije smo je podelili na Surčinsko, Zemunsko. U Beloj knjizi oni izlaze kao Surčinska grupa. Pa smo onda je podeljena na Čumeta, Bagzija i ove Čumetove, a onda podeljena, ali tek posle Francuske, posle ovih otmica. Inače, do tada su bili definisani kao Surčinska grupa. I oni kreću otmice, mi dobijemo podatak da oni rade te otmice, jer već je bilo par otmica, i mi dobijemo zadatak da to rešava. I vidimo da su oni. I tada je to krenulo. Dođe se do Francuske, oni, posle otmice Miškovića, puni para, 7 miliona maraka, odlaze i prave kombinaciju da idu za Kolumbiju da kupe kokain. Mi dođemo do podataka da će s aerodroma iz Pariza ići za Bogotu, ali imamo prostora još 2-3 dana i veće. Šta ćemo da radimo, kako ćemo, hoćemo li da ih sečemo ili da ih pustimo da idu po drogu. I sada su bile dve ozbiljne opcije. Preovladala je ova druga, kad ih već imamo, daj, jer smo imali kod otmice Vukovića neosporne dokaze da su oni to uradili. U njihovom autu koji su uzeli od komšije, pronađena je krv otetog Vukovića koga su tukli pa je ostalo krvi. Ovaj nam vlasnik automobila rekao da je Vladi Budali i braći Simović dao taj automobil i otprilike smo, onda smo imali dosta dobrih podataka za otmicu ovog iz Subotice Aleksića, onda za Miškovića, daš, ali moglo je, bili su neki telefoni, otprilike nam se uklopilo da su sigurni otmičari Miškovića, oni, bez ikake dvojbe. I preovladava mišljenje, jer ako odu u Kolumbiju, oni su planirali da ostanu par meseci. Da li će kupiti drogu? Tu drogu neće oni nositi. Tu droga će doći nekim brodovima, Solun, Španija, Rotterdam, Amsterdam. Pitanje je da li ćemo mi uopšte ikad moći da to propratimo. Onda je bila neka priča da je Dea bila zainteresovana, da ona to radi, nismo nikakav kontakt u to vreme, jer se brzo odlučivalo. Imali sa Deom, kasnije sam čuo tu priču neku, da eto, mi smo to uradili, a možda bi bilo bolje da je to Dea nastavila da radi. I padne odluka, ajde mi već kad ih imamo u Francusku, odu naša dva čoveka, zajedno s francuskom policijom, počiste, imali smo ekstra dogovor sa preko ambasade Francuske odavde, da će ih oni odmah dati nam. I posle dva dana avion... A jesi ti bio u toj ekipi što je išao u Francusku? Ne, bili su dvojica naših kolega. Oni su išli, odneli slike, odneli podatke njihovi na aerodromu zajedno sa njima, su ih pohapsili i sutra dan vratili. Odmah posle dva dana su ekspresno ekspeditovani. Inače, taj postupak dugo traje.